zapadni avioni, francuski i američki, ulaziti u Ukrajinu i sa ukrajinske teritorije bombardovati Rusiju krilatim raketama, to znači da će Rusija biti prinuđena da opet ide u svom ulogu dalje i da odgovori žešće nego do sada. I to uvijek ide tako. Jel? Prvo ovi, pa ovi, pa ovi, pa ovi. Na kraju došlo je do toga da možda se desi da Rusija mora primeni atomsko oružje. Ona to oružje neće primeniti u Ukrajini, iako tamo ima otprilike 50.000 francuskih vojnika. Oni će njih moći da ga unište na klasičan način, zato što Rusi znaju gde se oni nalaze i oni imaju satelitski nadzor, a i do sada su efikasno uništavali čak i skrivene štabove zapadnih oficira koji upravljaju ukrajinskom vojskom u Ukrajini, i svaki put kad su ispalili raketu, ona je nepogrešivo uništila cilj, tako da ne vidim razloga da to neće se dešava i ovog puta i u buduće. Rusi mogu da prate kako se to naoružanje doprema u Rusiju, i oni obično ne uništavaju to oružje prilikom transporta, zato što će onda ovdje iznađu neki skriveni transport. Ovako vide, prate, gledaju gde se to u skladišti ili ovaj, kojim ukrajinskim vojnim efektivama se to dostavlja, gde je obuka, i onda unište i tu opremu i unište komandni štab. Znači operativnu tu ovaj, silu kojom rukovodi Zapad, zato što Ukrajina da sada izgubila negde oko 400.000 boraca, i pošto obično ima više, mnogo više ranjenih nego poginulih, što znači da je Ukrajina već izgubila preko 1.000.000 boraca. Rusija je priznala u nedavnom intervju nekog zvaničnika da oni pet puta manje poginulih nego Ukrajina, ali to je puno. Ili možda neće, da kažu otvoreno da imaju mnogo manje, zato što onda bi ispalo da se mnogo jači i življa mnogo slabije. Jer svaki detalj se koristi u informacionom ratu, jer, znači, radi se o jednom hibridnom ratu, radi se o proksi ratu, zašto je upravljen sa drugih teritorija na trećoj zemlji, i prosto strogo pazi šta ko izjavljuje, zato što suprotna strana onda može momentalno da iskoristi u propagandne svrhe, da je Putin rekao mi ćemo vas bombardovati i želimo da uništimo Zapad, oni bi se ujedinili, imali bi dobre argumente za to. Kaže, pa eto, on je rekao će se da nas uništi, mi moramo i tako dalje. Gospodin Putin ovaj, to vrlo ovaj, umesno i pametno sve radi i uspeo da održi da rat ne eskalira, a evo to je već treća godina, do onih granica kad je zemlja već mogla da bude potpuno uništena. Znači, atomsko oružje će biti sa ruske strane upotrebljeno onda kad sa vojnih aerodroma u Rumuniji i Poljskoj budu leteli avioni, bilo ovaj, Miraži, bilo američki avioni F-16 ili neki treći, uopšte nije bitno, koji budu nosili rakete u Ukrajinu, ili će te rakete možda otići nekim drugim putem, avioni će otići bez raketa, pa će onda spustiti na ukrajinski aerodrom da im tamo ovaj, montiraju te rakete, i onda oni spaljuju ove salve po Rusiji. E, u tom slučaju će Rusija biti prinuđena, a to su ruski zvaničnici ovih dana i rekli, biće prinuđeni da bombarduju atomskim naoružanjem ciljeve u Rumuniji, u Poljskoj, u Nemačkoj, zašto i Nemci šalju ovaj, svoje oružje, stali su Leoparde tenkove, sad treba da šalju svoje rakete, pa možda i avione,
jer naravno ne zna se sve šta se radi, sve se to zavija u neki veo tajne i kaže samo onoliko koliko se može reći da bi se proizveo efekat ohrabrenja saveznika, bilo ove strane, bilo one strane. Tako da, znači, za očekivati je da u narednih nekoliko meseci Evropa napadne Rusiju. Taj napad će biti opisan na način kako je rečeno. Oni će slati tamo svoje avione, ispaljivati će rakete na Rusiju i onda će Rusija morati da upotrebi atomsko oružje i to taktičko, ne strategijsko. Znaš, to razlika između ta dva oružja je velika. Taktičko oružje, ono se primenjuje lokalno. A strategijsko, ono se upotrebljava, znači, jača punjenja, više ispaljenih nuklearnih raketa sa ciljem da se uništi protivnik, da više ne bude sposoban apsolutno više da uzvraća nekim drugim ovim sredstvima. Tako da, ono što je za očekivati, to je da do jeseni Evropa napadne Rusiju, da Rusija počne uništava ciljeve po Evropi. Konkretno, Nemačkoj ima, ja mislim, oko 210 što velikih, što malih baza američkih. Najčuvenija baza je Ramštajn, to je na jugu Nemačke u Bavarskoj. Kad se ide autoputem Minhen-Nürnberg, ja sam išao pre 20 godina tuda često, i na autoputu su bile velike napisi sa američkim zastavom, tamo bi US Space i tako dalje, pokazuju strelice gde je ta američka vojska. To uopšte nije tajna ni za koga, ni u Nemačkoj, ni za Ruse, koji tačno znaju gde su te američke bojeve glave stacionirane i one će biti bombardovane. Problem je u tome što kad Rusi budu ispalili rakete na Ramštajn, tamo gde su američke atomske bombe smeštene, onda čak i ako ne bude sa ruske strane primenjen nuklearni napad, odnosno odgovor na napad Evropljana prema Rusiji, ispašće da su Rusi napali atomskim oružjem, zašto ne mora znači da će prva reakcija biti odmah da Rusi upotrebe atomsko oružje. Možda bude da oni upotrebe cirkon, kalibar ili slične rakete i da one izazovu da američke atomske bombe stacionirane u Nemačkoj eksplodiraju, pa da već one zagade Nemačku i okolne zemlje. Tako da, to je jedna varijanta. Druga varijanta je da Rusi upotrebe malo jače ove balističke rakete i dovoljna je jedna ili eventualno dve, zato što one su punjene tako da svaka ima više bojevih glava u sebi. Pa onda se one razdvajaju u letu i svaka pogađa nepogrešivo određene ciljeve. Tako da, trajanje leta jedne takve rakete iz pred Moskovija do Nemačke je, ako se ne varam, negde između 5, 6, 7 minuta. Tako da, ruski odgovor može znači da za 10 minuta Nemačke nema. E sad, to se isto odnosi na Englesku, s tim što je trajektorija malo duža, pošto ovde se mislilo na Berlin, Berlin je mnogo bliže nego London. Tako da, Engleska bi mogla biti uništena recimo za 11,5 minuta. To je ako se rakete ispaljuju iz regiona koji je blizu Moskve. Ali rakete mogu da budu ispaljene iz mnogo bližih krajeva cilju. Na primer, mogu da budu ispaljene iz Belorusije, to skraćuje putanju, i mogu da budu ispaljene iz Kaliningrada, što još skraćuje putanju i trajanje leta ruskih raketa sa bojevim punjenima i atomskim glavama. Tako da, zapravo, ako bi bilo to ispaljeno iz Kaliningrada,
to je 2 i po minuta do Berlina, možda i manje. Znači, Nemačke nema za 5 minuta. A postoji i druga varijanta, to je, pošto ruske podmornice, bez obzira da li su bespilotne ili sa ljudstvom, one nose takođe nuklearne bojeve glave i za sada takih podmornica, ovog puta govorimo bespilotnih, ima sa obe strane Amerike po tri. To su tako jaka punjenja da kad bi one izazvale eksploziju pod vodom, znači ne govorim sad ako ispale rakete. Ako ispale rakete i to mogu, znači uništili bi za manje od 10 minuta najveći američki grad. Znači, najveći američki grad bi nestali za 10 minuta. I, zajedno sa američkim vojnim bazama i tako dalje. Uništili bi im sve aerodrome i tako dalje. Ali ima i druga varijanta, a to je da one naprave eksploziju na dnu i izazovu tsunami. Taj vodeni talas koji bi se digao sa obe strane i sa atlantske strane i sa tihookeanske strane možda bude visok od 500 do 1500 metara. I s obzirom da bi oni bili mnogo široki, zahvatili bi celu Severnu Ameriku, što znači ta dva talasa bi se negde sudarili na Severnoameričkog kontinenta i trebalo bi minimum mesec dana da taj visoki vodeni sloj se slije polako u okean, s tim što ne znači da bi zemlja ostala svuma. Tu niko živi ne može da preživi. Znači, ni biljke, ni životinje, ni ljudi. Znači, američki gradovi ne bi više postojali i morao bi neki novi kolonijalac da se pojavi da otkrije Ameriku. To je otprilike šta bi mogli Rusi da urade, imajući u vidu da oni imaju nekoliko puta više nuklearni bojevi u glavu nego Amerikanci i jače punjenje. Drugo, Amerikanci nemaju više tehnologiju za proizvodnju atomskog oružja u smislu dobijanja određenog tipa urana, plutonijuma i tako dalje. Oni su to nekad imali, ali s obzirom da su navodno bili pobedili u hladnom ratu Sovjetski savez, oni nisu više razvijali tu tehnologiju i prošle nekoliko decenija ti stručnjaci su otišli u penziju, oni su te pogone zatvorili, smatrali su da te nuklearne bojeve glave, a ima ih dovoljno, da mogu ceo svet da unište. Rusi imaju isto to, da još nekog puta ceo svet mogu da unište i onda su se Amerikanci time zadovoljili, nisu pravili nove. Međutim, dešava se da razna ta nuklearna punjenja, ako nisu revitalizovana posle izvesnog vremena, ona zataje. Kao metak koji ti povučeš obarač, ono škljoce, ali tane ne izleti. Rusi su do skoro prodavali uranijum Amerikancima. Ovi Francuzi su imali uran iz afričkih država, koje su bile njihove kolonije do nedavno, sad su oterani odande, znači i Francuska ima problem kako da dalje proizvodi atomske bombe, onda znači ima i koliko ih ima, ja mislim da ih ima, ne govorim o raketama, ne govorim o bojevim glavama, znači ima više bojevih glava u jednoj raketi i da je to negde oko 190, i u Francuskoj i u Engleskoj. U Engleskoj možda nešto malo manje, u Francuskoj možda malo više nego u Engleskoj. Tako da, s tom količinom zapadna Evropa ne može da pobedi Rusiju. Znači, ne samo što Rusija ima toga mnogo više, nego što ima i mnogo bolje sisteme brzog reagovanja. Te rakete, kad bi bile ispaljene prema Rusiji, one bi bile delimično uništene pre nego što dođe na rusku teritoriju. Znači, bile bi, eksplodirale bi možda iznad Nemačke, iznad Poljske, iznad drugih zemalja centralne Evrope. Možda bi neke dospele na rusku teritoriju, ali Rusija je toliko velika da to ne bi moglo uništiti celu Rusiju. Ali, kažem, dve balističke rakete ispaljene na Nemačku i Nemačku potpuno opustošile da ne postoji više.
Ne govorimo sad o tome da bi to ta radijacija i to štetno dejstvo došlo čak i do nas i tako dalje. Pogotovo ako Rusi ispale te nuklearne rakete na Rumuniji. Rumunija je nama jako blizu. Blizu, posebno nama u Vojvodini. Tako da, još ako vetar duva našu stranu, onda može da nam se desi ono što je bilo za vreme Černobila ili još gore. Ako se seća, to je bilo, ako se ne varam, 86. 7. tako nešto. Ja sećam dobro tog vremena. Nama su nedelju dana prekasno saopštili za tu eksploziju nuklearke u Černobilu, a Černobil je, ja sam bio tamo, to je neki 50-60 km od Kijeva prema Belorusiji. Jer od Kijeva do beloruske granice ima 100 i nešto kilometara, zavisi kako na kom delu granice. I ceo taj predeo u Belorusiji, blizu Kijeva. Kijev je grad u Ukrajini koji nije u centru države, on je blizu susedne države. Kao kad bismo mi imali, recimo, glavni grad u Somboru, a recimo zaradimo s Mađarskom. To je naravno onda u tom slučaju nepovoljno, što glavni grad je blizu i lako ga je bombardovati. To je slučaj u Severnoj i Južnoj Koreji. One su jako blize jedna drugoj i Severna Koreja ima mogućnost da za čas posle izbombarduje Južnu Koreju, jer to je malo rastojanje. E, tako je malo rastojanje iz Belorusije do Kijeva. Međutim, Belorusija nije koristila tu okolnost, tu ako dođe do velikog rata, oni će isto tako znati da iskoriste tu svoju geografsku prednost. A sa druge strane, cela južna Belorusija u tom delu gde se naslanja prema Ukrajini na kijevskoj poziciji, to je nacionalni park, to su močvare. Znači, to su predeli gde žive isključivo životinje. Retko da ima ljudi i to su uglavnom službena lica koji izučavaju taj nacionalni park, biosvet i čuvaju granicu. Znači, za razliku od Ukrajine, koji počinje odmah naselje s druge strane i nema nikakvih močvara i nacionalnih parkova, tamo odmah počinju naselja. Međutim, ta granica zapravo, kao što sam rekao, ne samo što je Rusija ogromna zemlja, i Ukrajina je samo ogromna zemlja, rusko-ukrajinski front je širok oko 2000 km. Tako da tu ima svega. I sad, da ne pričam neprekidno, da malo budem konkretniji, može se očekivati da u toku ove godine se desi nuklearni udar ili sa evropske strane, znači NATO-ske strane, prema Rusiji i obrnuto. Tako da, taj rat koji još nije počeo na taj način, daje mnogima za pravo da misle da rat uopšte ne traje i da to nije svetski rat. Ja lično mislim da je taj svetski rat počeo davno, a to što mi ne vidimo tenkove i nemačke šlemove i ne bombarduju, mi smo do duše to već prošli. Tako da, možda je taj rat počeo i bombardovanje Jugoslavije, odnosno Srbije, Crne Gore. To još ne znamo, ali nije se znalo ni 39. godine kad su Nemci umarširali u Austriju, Poljsku i Češku, da je to početak nekog velikog rata. Mislim, kasni događaji koji su sledili nakon toga pokazali su da je to bio zapravo početak rata i taj rat je počeo 1939. godine, pred kraj te godine, a tad se to još nije znalo, tako da mi ne možemo sigurno da kažemo Treći svetski rat je počeo, ali ja mislim da je on sigurno počeo zato što bombardovanje Jugoslavije, ono je bilo testiranje onoga što oni sad rade Rusiji preko Ukrajine i tako dalje. Pronađene su doktrine i izjave političara da je to tako kako ja pričam, to može se naći na internetu. Znači, još je Brzezinski, a pre njega nemački kancelar u vreme Vajmarske republike,
dobrih jezika mi je. On je rekao da Rusija može da se pobedi jedino tako da se startuje iz Ukrajine. Da se Ukrajina okrene protiv Rusije. Oni su zato to i radili, međutim, to ne znači da će njima uspeti, jer ako to znam ja i naši gledalci, onda to isto tako dobro zna i ruska strana i ona je pripremljena za to i zato je pre 2,5 godine tako reagovala kako je reagovala, jer su oni znali da će biti napadnuti, odnosno da će ruski građani koji su živjeli na istoku Ukrajine biti žešće napadani nego što je to bilo u prethodnih 8 godina, jer ne može ništa sakriti se, ti liti pokazuju da je tamo dovučena brojna vojska, da su napravili utvrđenja i Rusi u Ukrajini svaki dan trpeli žrtve i bombardovanje. Tako da Rusija je na vreme odgovorila pre te velike ofanzive koje su trebali da preduzmu Ukrajinci zajedno sa Zapadom i Rusi uspeli da, zahvaljujući tom preventivnom udaru, osujete agresiju, ali zato opet to Zapad koristi kontra informacionom ratu, kad kaže da su Rusi napali. Rusi nisu napali zato što američke baze i biolaboratorije sa biološkim oružjem su davno bile u Ukrajini spremne za napad na Rusiju, a Rusi su ih jednostavno preduhitrili. Znači da Rusi to nisu uradili tada, sad bi se rat vodio na teritoriji Rusije, a vojna doktrina Rusije podrazumeva da ne dozvoli više da se jedan veliki rat dešava na njihovoj teritoriji, nego da se to dešava na nekim drugim teritorijama. I zato smatram da je sasvim u redu što je to tako. I sledeće što možemo očekivati, pošto Zapad neće da popusti, to su usijane glave, ti vlasnici kapitala i novca, koji zapravo rukovode svim tim na nekoj piramidi sa vrha, oni smatraju da su nedodirljivi, a znaju, ako bi došlo do toga da Zapad izgubi, oni ne samo što bi izgubili kapital, oni bi izgubili glave. Znači, oni će svako gurati da gine tako da bi oni sačuvali svoju zajednicu. I zaočekivati je, pošto vojni stratezi, pre svega američki, znaju da je Rusija vojno jača od svih njih i vojno sposobnija, ima utreniranu vojsku koja se prekalila u ratovima, raznim ratovima, posebno sad u Ukrajini. Oni znaju da Zapad ne može da sačuva Evropu. Što znači da će Rusija, kada Evropa bude uništena ekonomski i vojno, doći u posed Evrope. I za nas je to značajno, zašto možda će se jednog dana ostvariti onaj naš vekovni san da se svi Sloveni ujedine. A Zapad će se ograničiti na neke druge teritorije, znači mora se povući odatle. Verovatno će tada NATO pakt da se raspadne. Amerika će i dalje postojati, neće biti tako jaka možda kao sad, zašto ekonomski neće biti toliko jaka da toliko ulaže u vojsku. I onda se dešava da će Kina moći lako da osvoji Tajvan, Amerika neće moći da reaguje na odgovarajući način, ili ako to bude uradila, bit će poražena, s obzirom da su Rusi i Kinezi vojni saveznici i jedni drugima će izlaziti u pomoć, tu je još i Severna Koreja, tu je Iran, tu je možda kao potencijalni saveznik i Brazil i Venezuela, Kuba, tako da kad Zapad koristi termin međunarodna zajednica, onda to glupo zvuči zato što to je jedna manjinska grupacija u odnosu na ceo svet. Zemlje ujedinjene u BRICS, kao međunarodnu ekonomsku i političku organizaciju, još uvek ne vojnu, one su mnogobrojnije i te zemlje imaju nekoliko puta više stanovnika, imaju i veći bruto nacionalni dohodak, znači ekonomski su jače nego Sjedinjene Američke Države i Evropa zajedno. A opet, Amerikanci i uopšte zvaničnici
Evropske unije govore o međunarodnoj zajednici. Oni ne shvataju da oni ne mogu biti međunarodna zajednica zašto njih ima samo milijarda sve ukupno. Znači i NATO savez i Amerika i Evropa i Kanada i Australija i Novi Zeland i Japan i Indonezija i tako dalje, njih ima oko milijarda. A na zemlji sami su rekli ima skoro 8 milijardi, prema tome ova druga strana, ajde da nisu svi jedini u BRICS, ali najmanje pola jesu, to opet ba 3-4 puta više nego koliko ima zapad stanovnika, imaju veći ekonomski prosperitet, sama Kina je već tu negde da ima verovatno jaču ekonomiju nego Amerika. Međutim, Kina je mora da se drži distancirana u Ukrajinskom ratu i uopšte podizanju tenzija prema zapadu u vojnom smislu, zato što Kina izvozi 60% svoje proizvodnje u Ameriku i u zapadnu Evropu. I ako bi ti 60% odjednom prestali da se izvoze, onda bi oni izvozili samo 40%, to znači njihova ekonomija bi pala za više od pola. I onda postoji opasnost da u samoj Kini dođe do revolucije, do pobuna nezadovoljstva, da ne mogu više da snabdevaju vojsko onim tempom kako je to bilo do sada. Tako da, zbog toga su se Kina i Rusija udružile, naravno pomenuo sam i druge zemlje, i one predstavljaju jedan blok koji je u svakom smislu sposoban i ekonomski i vojno da se suprotstavi zapadnom bloku. I s obzirom da je to tako, to znači da Zapad shvata da možda izgubi, ako možda izgubi, onda ide na sve ili ništa. A sve ili ništa, to znači upotreba atomskog oružja. Znači, Rusi i Kinezi to ne moraju da urade, jer oni su jako jači i brojni i mogu duže da ratuju nego Zapad, zašto Zapad je prezadužen, privreda Zapadne Evrope ne izdisaju, Nemačka šalje svoju automobilsku industriju u Kinu i u Ameriku, jer nema više jeftine energente, hemijsku industriju, BASF i tako dalje, takođe sve šalju u razvijenije zemlje od Nemačke. Nemačka će još malo biti relativno nerazvijena zemlja. Pogotovo ima toliko miliona migranata, tamo će biti svašta kao i u Francuskoj. Takve zemlje neće moći efikasno se bore, i ti silni Arapi u Francuskoj i ti silni Turci u Nemačkoj i drugi ovi migranti neće tek tako ginuti za Nemce. A Rusi će i dalje biti spremni da brane svoju zemlju i da veruju u neki ruski svet, u neku slobodu i mogućnost da se oslobode od vekovnog pokušaja Zapada da ih osvoji. Bio sam malo dug, ali izvinjavam se. Boga mi, jako, jako moćne, pa moćne, da, izjave. I jako lep ovako Teško je pogled to sve na te sastaviti stvari. u jednoj Da. priči. Jako, jako dobra priča. I mislim da će ovo dosta ljudi pogledati. I Pa dosta će mislim biti. da oni koji nisu baš sigurni kako stvari stoje, jer nemaju ljudi vremena da se bave time i nisu toliko ni zainteresovani, oni kad čuju ovo, oni će otprilike imati neku sliku. Sad, pitanje je samo da li će da vide to kao i ja, ali otprilike ja mislim da sam bio prilično realan. Da. Pa po meni jeste ovo potpuno realno. Iako je zastrašujuće, ali je realno. Ja opet ne volim da neko bude toksični optimista, volim da postavi stvari onakve kakve jesu. Ja ovo jeste tako. I poklapa se sa onim što sam do sada slušao i čuo ne samo od geoanalitičara, nego i od astrologa. To je to. Ne, da, to je interesantno. Ja ne pratim taj deo, ali ja sam slušao neke intervjue tvojih gostiju i otprilike većina njih misli tako kako sam ja to ispričao. Možda ne u celosti, ja sam išao malo šire, recimo gospodin Abramović, on smatra da
postoji ruski vojni vrh koji je ezoterijskog tipa i da on tesno sarađuje sa Amerikom na istom nivou. Da. Da se oni dogovaraju o svemu. Ja ne znam da je to tačno, da nije tačno. Ja znam samo da Amerika i Rusija neće direktno zaratiti, čak i ako Rusi budu u Nemačkoj, gde je vojna baza, i još neke druge vojne baze, Amerika ima oko 1100 vojnih baza po svetu. Da ne bi Rusi nakon bombardovanja glavnih centara moći, gde se nalazi američka vojska, bilo u Americi, bilo po svetu, dobili još žešći odgovor nego što su oni poslali svoje rakete, oni moraju ili da urade to dovoljno blago, da se Amerika ne usudi da odgovori na nivou koji možda znači uništenje za sve, ili da ako to rade tako da će to izazvati odgovor Amerike strateškim nuklearnim oružjem, onda to mora biti urađeno tako da već u prvom napadu oni njih onemoguće. Znači, ili malo da nema tog efekta, ili totalno. E sad, ko ima bolju protivvazdušnu odbranu i sisteme nadgledanja, on će bolje proći. A Amerika ima puno satelita i sva američka vojna sredstva su bazirana na saradnji putem elektronike sa njihovim satelitima. A Rusi imaju sredstva za uništenje tih satelita. Znači, jedna od pretnji sa ruske strane Americi je, ako nastavite da šaljete oružje i bombardujete Rusiju u međunarodno priznatim granicama, mi ćemo uništiti satelite. E onda njihovo oružje je kao kad neko zaslepi. Ono ne može da pogađa više ništa. Jer to je kao kad mi koristimo ovo sredstvo navigacije u autu i to ide preko satelita. Kad neko taj satelit zaslepi i uništi, onda mi upalimo navigaciju, ovo ništa nam ne pokazuje. Verovatno će tako biti i američkim avionima u buduće i njihovim raketnim sistemima koji jednostavno će biti zaslepi. Oni će morati da ručamo nešto na sunce gađaju, što naravno to neće pogađati. Sadašnje rakete su na tom nivou da greške mogu biti maksimum do 100 metara. A s obzirom da su te bombe toliko jake, 100 metara nije ništa. Vi možete pogoditi 200 metara dalje isti efekt. Znači, da li pogodilo, lupam sad, poredim to ovde sa Novim Sadom, Almašku crkvu ili Rimokatoličku katedralu ili sinagogu, sve je to negde manje više centra grada. Isto mu dođe. Novi Sad je otišao. E tako će isto biti. Pogotovo, kažem, te rakete su tako moćne da jedna ili dve mogu u jednom ispaljenom hicu da unište celu Nemačku. Da li sa jednom ili da li sa dve rakete, nije ni bitno. I ako bi neko preživio ako je jedna raketa, to više nikakvog otpora oni ne mogli pružiti. Znači, ta zemlja je apsolutno stravljena sa zemljom i ljudi umiraju od gladi i od radijacije. E sad vidim da Od gladi i od radijacije. radijacije, ha. Ali tu je interesantna jedna stvar. Ljudi uvijek misle da posledica atomske bombe je uglavnom tom efektu da se vezuje za radijaciju. Međutim, nije to tako. Jako je bitno znati kako se čovjek postavi u tom prvom momentu kad se to desi. Ljudi se radoznali. I oni skloni tome da vire, da gledaju. Onaj ko bude gledao, čak nekoliko sekundi, on će slepeti. Jer to svetlo je mnogo jače nego sunce. Stotinama puta jače. Znači, ko bude gledao uspaljenu atomsku bombu, on će umreti sigurno i ako ne umre, odmah umreće u mukama, ali će umreti kao slepa osoba. Znači, staje najvažnije u tom momentu da svako od nas koji je ole pametan i pripremljen radi. Ako se sad desi na ulici, on mora momentalno da se baca na zemlju
da okrene lice prema zemlji, ne sme nikako biti na leđima ili sa strane. I može da stavi ruke iza glave ili ako nosi neku torbu i bilo šta da stavi na glavu. Svi otkriveni delovi tela opečeni, zato je bitno da čovjek hvata zakon. I sad sve pitanje, da li je u tom momentu za svakog od nas bolje na selu ili u gradu? Sad mnogi misle da je na selu bolje. Nije bolje. Zato što u gradu si zaklonjen zgradama, zgradama i podrumima, postoje atomska skloništa. Sad će neko da kaže, pa ta atomska skloništa ne mogu da zaštite. Mogu još kako, ako ta atomska bomba nije pala u neposrednoj blizini. Znači, postoji svetlosni udar koji oslepi, koji izaziva opekotine i diže radioaktivnu prašinu. Moramo odmah, čim se dočekamo nekog skrivenog mesta, moramo da spiramo, da kompletnu garderobu skinemo sa sebe, da imamo čistu garderobu, da se operemo. I to se punom, vrlo dobro da se operemo. Ali to je problem što može brzo nestati vode i struje. Pa kad ne radi struja, pitanje je da li će biti vode, da li će da radi kanalizacija i tako dalje. Ali u tom prvom momentu je bitno, znači, skloniti se, baciti se u neki zaklon i onda sačekati nekoliko minuta dok ne prođe ona pečurka i onda pokušati da se dovučeš, zato što nakon svetlosnog talasa ide taj talas radioaktivne prašine, ko se toga nadiše, opet je gotov. I onda ide toplotni udar, znači ko nije u zaklonu, najbolje biti u podrumu. Na selu, ne znam da li sve kuće imaju podrume, ali obično zgrade imaju podrume, više spratnice. Ja živim u Novom Sadu, koliko znam, svaka zgrada ima svoje podrume, čak i podzemne garaže. To su odlična mesta gde se čovjek može sakriti. Znači, pre nego što bombe budu ispaljene, otprilike znaće se, bit će neki alarm, ne samo alarm na nivou grada, nego bit će neki alarm u vestima. Očekuje se to i to, je i Rusija, a možda i zapadni oponenti objaviti, bit će odgovor te i te vrste. Za NATO se nisam baš siguran, ali Rusija će to sigurno uraditi. Oni će reći koje vrste odgovor će da bude. I u tom slučaju, kad čovjek to zna, on može da pripremi unapred vodu i hranu u nekom podrumu i to mora biti tako obezbeđeno da najmanje 10-15 dana ne mora nigde ići. I biti opasno izaći. E, već posle 10-15 dana, onda ako sluša vesti, onda govore već kakva je situacija, onda možda sme da izađe, da obavi nešto najnužnije, da se ponovo vrati nazad. Znači, čovjek mora da ima vodu koja mora biti u posudama koje su hermetički zatvorene. Znači, imati vodu u loncima, to ništa ne vredi. Tu se ta prašina i ti samo još dalje kontaminiraš ako se tako vodom pereš. Recimo, imaš neko bure na dvorištu koje je punjeno iz oluka i tako dalje. Tu vodu ne smeš upotrebiti. Znači, mora biti voda zatvorena u nekim balonima i svako bi trebao da ima peke po osobi je potrebno 5 litara dnevno. Što da pije, što da se opere, u potrebi za WC i tako dalje. Znači, ako ima u kući troje ljudi u stanu, onda je potrebno 15 litara dnevno. Što znači, jedan stan ne bi smeo biti bez 200 litara vode. Sad će nekoga kaže, gde da držim bure vode u stanu, nemam bure, ovo ono. Pa uzmi ove flaše od vode, skupljaj, bacaju ih u kontejner, pokupi ih tamo, isperi ih. Ti ako imaš 50 balona po 5 litara, 6 litara, ti imaš 250-300 litara vode. A to su mali baloni, gurni pod krevet negde, gurni u kupatilu iza vrata, u hodnik, bilo gde. A ti si onda svoju familiju obezbedio za taj kritičan period dok se nešto ne reši. Šta to znači ne reši? Možda će u gradu da ponovo poprave vodu, pa će ponovo da prodi struja, jer u momentu nuklearnog napada neće raditi ni kompjuteri, ni mobilne mreže,
neće biti struje. Kad nema struje, nema ni vodovoda. Možda će i kanalizacija da se začepi, zato što i tu rade neke pumpe na struji i tako dalje. Znači, to je to šta neko treba da uradi odmah u prvo vreme i da bude pripremljen za to. Mora da ima hranu koja je zatvorena i vodu koja se drži u zatvorenim posudama, hermetički zatvorenim. Dalje, kad je reč o ljudima na selu ili ljudima koji su u prirodi, oni ne mogu u prirodi nigde efikasno da se sakriju. Zato što jedini efikasan način bi bila pećina ili iskupane podzemne prostorije, zato što debeli sloj zemlje čuva od radijacije. Međutim, te onda u toj rupi da imaš i vodu i gde ćeš da obaviš nuždu i tu nema struje i tamo je mrak i sad ti treba da budeš bez informacija toliko dugo, da li smeš da izađeš, ne smeš da izađeš. Ti gubiš mogućnost, baterije se brzo isprazne, ako imaš neki tranzistor, a treba da svako da ga ima, da bi slušao vesti, i ta baterija se potroši. Ako koristiš neko svetlo sa akumulatorom i taj akumulator se isprazne, kako ćeš da ga napuniš? Znači, moraš da imaš generator. Generator je i na benzin, i na naftu, i na mešavinu. Taj generator ne sme biti u toj pećini, odnosno u tom tunelu koji je neko iskopao pod zemljom negde da se skloni, zato što će se ljudi podaviti od tih gasova izduvnih od te mašine. Znači, mašina u tom slučaju mora biti napolju i ti moraš da izlažeš napolje da bi je služivao. A onda moraš da se zaraziš. Znači, u povoljnoj situaciji onaj koji je u gradu. U to prvo vreme. E, kasnije kad ne bude hrane, kad ne bude vode, druga stvar, onda je bolje biti na selu. Međutim, ima jedna druga stvar, a to je što biljke koje su na otvorenom, one će biti zaražene i radioaktivnom prašinom i posledice same po sebi radioaktivne i posebno se ne smeju jesti jagodičasta voća i pečurke. Zašto pečurke, one su kao upijač za radioaktivnost i oni mogu da prime od 1000 do 2000 puta veću dozu nego neke druge biljke. Znači, kogod bude jeo pečurke, taj je gotov. Momentalno je gotov. A znamo kad je bilo ono sa Černobilom, ja se toga vrlo dobro sećam, pošto su 7 dana prekasno obavestili ljude, kogod je jeo ovu salatu zelenu, a padala je kiša. Ja sam bio pokisao, imao sam promene na telu, zašto pre toga nikad nisam imao dlake. Ja sam bio potpuno goluždrav, od tada imam dlake po telu. Naročito na grudima. Pre toga nisam imao ni jednu dlaku na grudima. Sad imam. To je odgovor tela na radijaciju. Još ono černobilsko. Znači da mi ne smemo jesti tu hranu koja je na otvorenom, a pošto to po prognozama treba ili može da se desi na jesen, znači do proleća sledeće godine nema nove hrane. E zato će biti glad. E sad, to je ta radioaktivna faza, ako do nuklearnog rata dođe. Međutim, sad i bez nuklearnog rata bit će gladi, naš predsednik je dobro rekao, nije on jedini, na kraju koji to govori, svi znamo, u ratu uvek nedostaje hrane i neće ljudi moći da idu na njive, čim ne idu na njive i ne mogu da hrane svinje, kokoške i neće biti jaja, neće biti ničega. Sve što ima u prodavnici, to će prezo pojesti, neke robne rezerve neće biti pravilno raspoređen, neko će da ima, neko neće da ima i bit će crna berza, ako ne možeš da plati, a čim ne platiš kad ne zarađuješ, će biti teško preživeti. Pa u tom smislu, ako nije problem, to je za tu drugu fazu koja nije redna, a treba do nje dočekati i doživeti. Ja sam pripremio neke priloge, da sam ti da, ako hoćeš da ih pustim. Naravno, naravno. Evo sad ću ja šerovati ekran. Sve sa zavadnjima
sastavljene spoljne automobilske gume. Donje od njih je zamotana u najlon, tako da ima dno. Ovdje što vidite, to je cijev kroz koji će se to zalivati. Isto to ovdje još jednom. I sada ću pokazati da se ne mora to saditi ni u automobilskim gumama. Evo, može u starim korpama za veš iz kupatila. Ovo će isto služiti za zalivanje. Dole ima rupa da može višak vode da otekne. Ovdje to isto. Duše, ovdje nema rupa gdje voda možda otekne, ali dno je vrlo plitko, a višak vode možda odlazi na ove rupe sa strane. Zatim ovdje ima jedan komad kanalizacione cevi. Evo vidite koliko je ona duboka. Ona isto nema dna, a nema ni najlon. Satrpana je skoro do vrha. Ovdje teren kos, pa je s gornje strane malo više zemlje, dole malo manje. Znači ima jedan, dva, tri, četiri, pet posuda u koje ću ja danas da zasadim nešto, verovatno će to biti paradajz. Ovaj primjer treba da vam pokaže kako čovjek možda gaji baštu i ako nema odgovarajuće uslove za to. Znači, nemate zemlju, nemate pravu baštu, ali to možete na bilo kojoj zemlji, ovako na ovaj način, kao što je ovdje prikazano, da uradite i možda čak i ako mi dvorište betonirano, isto tako to da napravite i tamo. Naravno, sad tu dolazi kvalitetna zemlja, dolazi još koje što, znači meša se prerađeno stajsko đubrivo, možda se doda malo i peska, možda se doda kompostnog materijala i tako dalje. I to se u slojevima radi, na kraju se stavi gore rastresita zemlja i onda se u to sadi. Tako da to bi bio možda način i za one koji nisu stalno prisutni na mestu sađenja, kao što ja nisam uvek ovdje prisutan. Tako da to se s vremena vreme, pogledajte, ako treba se oplevi malo, ali verovatno neće trebati, pošto je donosim zemlju i šume gde nema korova. I zalijete, možda se napravi tako da se samo zalije, ima tu mnogo načina, o tome ću drugi put, i onda dolazite da uzmete plodove. Evo, ovaj posao oko pravljenja ovih kućica u automobilskim gumama, odnosno ovim kantama ili korpama iz kupatila za prljav veš ili iz raznih cevi koje služe za vodovod ili bilo šta drugo, pa i kofe bez dna mogu da se koriste. Privodi se polako kraju, u ovom slučaju, tako da ostalo je da se ovdje dopuni zemlje, ovdje i ovdje. Znači, u ovim gumama to je već gotovo. Možda vremena kako se zemlja bude slezala, bit će potrebno dodati u zemlji. A zašto nisam na ova tri mjesta još završio? Zato što sam želeo da vam pokažem kako zemlju stavljam na vrhu. A vidite, to je ova rastresita crna zemlja. To je humus iz moje proizvodnje, a njega sam dobio tako što sam kompostirao razne biljne organske otpatke. Evo vidite kako se to lepo mrvi sve. I ta zemlja ide na kraju. U ovim gumama sam to već stavio, takvu zemlju crnu. A ovdje vidite, ovdje ima i žute zemlje. Ima razne mešane. Najviše ima šumske zemlje. Zašto preferiram za zemlju i šume? Pa zašto tamo nema korova? U šumi nema uopšte korova. I ima korisnih gljivica u toj zemlji, jer tamo biljke žive na raspadnutim organskim materijama koje proizvodi drveće, lišće i tako dalje. Tako da, kad donesete zemlju i šume, onda minimum jednu godinu neće imati korov. Ja sam sledeće godine već može da se desi da polako počne neki korov, jer neko semenje leti, pa pade od neke biljke ili negde nešto ostalo u travi.
koja neminovno se nekako zatrpa kad se zemlja prenosi. Uglavnom da vam kažem, na ovih pet mesta, znači jedan, dva, tri, četiri, na ovih pet mesta potrošio sam negde oko 20-25 ovakvih kanti zemlje. Evo vidite, to su kante od 25 kg, molerske, i možda približno toliko vode, možda malo manje, ali htio sam da vam kažem još to kad pravite ovako nešto. Gledajte da imate blizu neki izvor vode za zalivenik. Kad kažem izvor, ne mislim bukom da sama voda teče iz zemlje. To možda bude jedno ovako bure, kao što je kod mene, koje ja napunim, evo vidite u crevo. Ima razni način da se to napuni, možete naručiti i cisterna da vam dođe. I onda, kad sve to bude gotovo, kao što je recimo ovde, onda se tek u to sadi rasada neko povrće i tako dalje. Znači, kad budete imali 30-40 ovakvih pozicija, kao što ovde ima sa pet koje sam vam pokazao, onda ćete imati sasvim dovoljno povrća preko cele godine, i to zdravog povrća, jer ovde nikakve hemije nema. Tu se ne koriste nikakve hemijske sredstva, sve je prirodno i besplatno je, jedino što morate da radite. Ali, kad vi jedno ovo napravite, onda sledeće godine samo seje, eventualno dodaje još malo zemlje, promeša i tako dalje, ali nema ovog velikog posla, montiranje guma, lepljenje ovih najlona ispod guma, pa ne znam, kopanje, usađivanje. Na kraju se samo dolazi, ovde se doliva voda, to je vodeni stub, ovde stane recimo 5 litara vode u tu cev, i onda kad vi to sipate, to zalive naravno 10 dana vidim. I znači vi ako dolazite dva, eventualno tri puta mesečno, morate i dolaziti da berete plodove, onda i nalijete vodu u te cevi. Ovde, u ovu cev nisam stavio cev za zalivanje, zato što to nema svrhe, jer dno te cevi ne postoji, znači cev je otvorena jednako, kako gore, tako i dole. A ovde, kod gume, postoji dno, i to dno u obliku ovog najlona, i vidite, ovde je voda. Evo, tu pokazuje vodu, vidi se to. Ali ta voda možda dođe samo do nivoa donje gume. Već sve što je preko toga, znači ovde u ovoj gornjoj gumi, to ne može biti preplavljeno, a biljka će samo odabrati koliko da ide u dubinu, da da uzima tamo da ima više vlage, i vremenom i tamo naravno nestane. Ovo je sad sipano ekstra puno da bi mogo saditi u vlažnu zemlju. Tako da ima još načina da se gore sve ovo pokrije nečim, da voda ne bi isparavala. Onda dovoljno je dva puta mesečno da dođete, ili jedno mesečno. Tako da, to je način kako da dođete do zdrave hrane i da budete slobodni i nezavisni. Negde u prirodi, na svežem vazduhu. Evo ide i treći video. Vidite, to je ogledni primer bašte u kojoj nema korova. Jeste da je ovo mala površina, jeste da je to prva godina primene ove metode, ali ona daje rezultate. Evo vidite, korova 99% nema. Ako se i pojavi neka travka, to je lako iz zemlje izvući, ali je bitan zaključak da je moguća bašta bez korova. Pa šta da kažem, Petre, osim da je ovo bilo fenomenalno i ja, veoma, veoma korisno, tako da hvala puno na ovim video isečcima, verujem, tačnije siguran sam da će biti ljudima na korist. E sada, eto, da malo pređemo na neke ne tako strašne teme, jo? Ovo je zaista bilo previše ozbiljno, da pređemo na malo svetlije teme. Voleo bih te pitati vezano za to, kada si bio u Austriji, šta se tamo dešavalo, zašto si tamo bio i
znam da si ti poznavao Arnolda, pa da nam eto nešto bliže kažeš o toj tvojoj poseti i inače o tvom iskustvu sa Arnoldom. Pa ja sam htio da kažem da je Arnold stariji od mene 2,5 godine. Znači ja sam 49. godište, on je 47. Znači nije to neka velika razlika. On je bio već zvezda kad sam ja došao na zapad, konkretno u Nemačku. On je jedno vreme živio u Minhenu, pa je 1967. otišao u Ameriku. I firma koja sam ja radio je firma sa kojom je on imao reklamni ugovor. I onda on dolazi često u tu firmu da pravi obračun i uzme novac. I onda bude tu koji dan, obično je stanu u hotelu Hercules ili u hotelu Hanzenskog u Esenu. Sve se odigravalo u gradu koji zove Esen. I trenirali smo obojice u klubu Albinski. Taj vlasnik tog kluba je umro, mnogi su pomrli i tu je sad stvar u tome što sam ja poznavao tu svu staru gardu tog vremena, jer moram reći, to se sve odigravalo 69. 70. 71. i tako dalje. I znao sam skoro sve one koji su trenirali sa Arnoldom Schwarzeneggerom dok je još bio u Gracu. Rekao sam da je Grac grad blizu slovenačke granice, s druge strane Maribor, s ove strane Grac. I to su ti Štajerci, takozvani, imaju čudno govore, imaju onako, ali sad neće niko da uvredi, malo seljački dijalekt. Oni ne govore normalno nemački. Mene je bilo sramota kad bi ja tako nemački pričao. Ali dobro, tako oni govore, šta da radim. I onda sam ja znao te ljude, recimo bio Karl Kanet, on je nedavno umro, on je bio Mister Univerzum, pobedio u Beogradu 1971. godine, tada je osnovala ta federacija IBB. Ja sam bio prisutan na tom osnivanju i gledao sam to takmičenje. Karl Kleinert, u kome je u visokoj kategoriji, u niskoj kategoriji štini, pobedio je Francesco Colombo. I tada je osnovana federacija, baš u našem glavnom gradu. Karl Kleinert umro je godinu dana, ja sam ima priliku da sretnem njegovu suprugu, njegovog sina, unuke i tako dalje. Bilo je dirljivo zašto smo mi pričali o nekom koga više nema i ženi njegove udovici su krenule suze, pošto oni mene isto znaju iz nemačkih časopisa. Ja sam to vreme živo u Nemačkoj i oni su, ne samo oni, nego da je godin nemačkog govornog područja, oni su viđali moje fotografije i znali su da sam ja tu, a mi smo zapravo, ja sam upoznao Karla tako što smo mi svake godine u Esenu su velika takmičenja, 69. godine je bilo takmičenje Mister Evropa i to je bilo ispod Arnoldovog nivoa i renomea, da se takmiče na evropskom prvenstvu, on je bio mnogo veća zverka u svetskim razmerama, međutim on je učestvovao tu zato što za to zamolio moj šef, koji je bio vlasnik firme, jedan od vlasnika. I zapravo tu ima jedna interesantna priča. U to isto vreme, negde 7 godina, je bio izbor mistera sveta u Belgiji. U mestu koji se zove Rige, na nemački, ne znam kako se to zove ovako, inače na nekim drugim jezicima. Belgija ima tri govorna područja i to su braće Blumar organizovali u okviru te IBB federacije za koju sam rekao da je osnovana u Beogradu. I Arnold je došao da učestvuje zapravo u Belgiji na Misteru sveta. Tu je došao i Frank Zane, koji je bio zvezda američkog bodybuildinga, bio Francesco Colombo i tako dalje. I sad Arnold ide u Belgiju i svi očekuju da on tamo pobedi, naravno, jer on je bio najbolji tada. I Arno se vraća nazad i mi njega pitamo šta je bilo. On kaže ništa, kaže pobedio je Zen, Frank Zen. Nam nije jasno, mislili smo da je Zen pobedio njega. A on je hteo da kaže i objasnio je to kasnije, da on nije ni učestvovao. Nego da je učestvovao Frank Zen
Arnold je bio u publici. Onda nam nije bilo jasno zašto je Arnold kao bolji pustio ovoga da pobedi. I posle se to nekako, kroz neke spekulacije, ispostavilo se da Arnold nije znao neke stvari i to je bila cena, pusti Zena na ovu pobedi, a ovaj će mu onda reći te neke stvari koje on nije znao. Tako da, eto, i to se dešava, trgovina titula. Verovatno to ima možda i kod Novaka Đokovića, kad neki drugi interes jači od interesa da pobedi, pa pusti nekog. Ima i toga sigurno. Ali dobro, nije bitno. Uglavnom, taj Karl Kanad koji je nedavno umro, u Esenu, on, Harald Gobec i Adolf Cigner, to sve elita bila iz Austrije, iz Graca, to je iz tog kluba gde Arnold nekad trenirao, dakle on potekao. Nas je, moj šef zamolio da mi nosi ulepio plakate za takmičenje koje je sutra. To je inače zabranjeno, i kod nas se ne smiju lepiti plakate po ulicama, ni tamo nije smelo, ali mi smo to radili. Noć mi nema nikoga da nas vidi, i tako dalje. Družili smo se i nakon toga, kad se završilo to negde oko dva, pola, tri noću, onda sve moj šef vodio u restoranski lanac, znači restorana, koji su zvali Wienerwald. To su bili jako lepi restorani, ne postoje više. Bio je jako zanimljivo i tu smo se mi družili, tako da sam ja sedio sa tim momcima iz grada. I sjećam se, taj koji među njima, niži rastom, zvao se Adolf Cingler, on je još živ, sad je bio u gradu. I objasnim kojim povodom na Bini smo mi bili izašli, da nas predstavljaju stari asovi i tako. I ja držim mikrofon, pričam na nemački i pitam Adolfa Cignera, on sad ima 86 godina. Da li se on seća 1969. godine u Esenu, da sam ga ja pitao da li on može normalno da legne sa strane spava od tolikih mišića? On se nasmeo i potvrdio kao da ne, ma da je to prošlo, eto, više od pola veka, tako reći. I znači, potvrdio tu priču, bilo mi je milo, naravno, više ne trenirao sam 16 godina, bilo je tu još mlađih ljudi koji još vežbaju i zato su ostali mene zvali. Zapravo, prikazan je film koji je snimio moj prijatelj isto iz Austrije, Wolfgang Eigner se on zove. On živi u malom mestu Cirl kod Innsbrucka. Innsbruck, to je tamo gde su oni skijaški centri, gde bogataši idu na skijanje i tako dalje. I oni dolaze kod mene u Novi Sad, inače smo bili konkurenti na takmičenju, ali to nije pokvarilo naš odnos, ostali smo veliki prijatelji. I znači, Adolf Cigner, Wolfgang Eigner je snimio dokumentarni film o sebi i o drugim bodybuilderima, gde oni daju izjave kako to sve išlo, šta ih je motivisalo, objasnili su to, sve traje, ne znam. On je 10 godina mlađi od mene, pa ne može da priča o tom periodu ko mogu ja, ali on priča o periodu gde je on bio i šta je prošao. I onda su zvali na stare asove na binu, i ja sam tu govorio nemački i tom priliku sam pitao Adolfa Cignera, ja sećam da sam ga pitao da možda spava od isili mišića kad legne na stranu. Bilo je malo smešno. Onda posle smo bili u muzeju, a muzej me je pozvao gospodin Peter Urdl, on je moja generacija, znači malo mlađi od Arnolda, išao je sa Arnoldom u osnovnu školu. To su ljudi koji se znaju decenijama. I on me zvao da nastupimo i u muzeju, tako da smo mi bili tamo i imam ja tu jedan snimak, pa ako možeš, molim te, pusti me, ja sam tu nešto na nemački govorio. Tu da oni mene predstavljaju u muzeju, u publici, to se skupilo dosta ljudi. Ovo što govori, on se zove Manfred Gressler, on je isto iz tih krajeva, iz Austrije, a bio u Americi velika zvezda u vreme kad je Arnold bio na zalasku karijera. Sad on mene pita koliko dugo ja treniram. Ja objašnjam kad sam počeo i tako dalje.
Ozbiljna pandemija iz Amerika, predvsem v Hrvatskoj, artikli v Sad ja pričam malo po sećanju, zašto ako se moj zvuk, glas preklapa za ovim glasom iz videa, onda ja ne mogu razumeti, ali sjećam se da sam pričao kako sam prvo bio dizač stegova, pa u to vreme ti sportu nisu bili razdvojeni. Te kasnije Todd Milinić se odvojio, bar kod nas, u Jugoslaviji, a u Austriji je već bilo to odvojeno. To je taj Wolfgang, čiji film je bio prikazan u Gracu u Cineplex teatru. I znači, to je jedan tamo radi filma i jednom ovdje u muzeju, ovo je sad taj Arnoldu muzej, to je dvorište muzeja, pa ima tu još jedan ili dva snimka, ali tri, gdje se vidi ta kuća u kojoj se Arnold Schwarzenegger rodio i to dvorište. I ja sam tu malo komentarisao, tako da kad budeš prikazao te druge video materijale, onda ne moram ja da prevodim, jer ja sam govorio direktno srpski. Ali u svakom slučaju, tu se kupila garda, evo je u plavom sahovu, on je neko ko još trenira i možda uredi 30 sklekova u jednoj seriji. Navratilo. Ali vidi se da svoje prezimeno, da me respektuju, to je zapravo priznanje celom našem sportu, ne samo meni lično. A ovaj desno, visoki mladi čovjek, mislim mlad, on će još malo 50, on je prvog sveta u figur klasi, to je jedna od kategorija našeg sporta, gde se ne traži tako velika masa, ali se traži perfekcija u simetriji, harmoniji i definiciji. Tako da, mislim da će za gledalci biti interesantnije da vide Arnoldovu kuću. Ja sam naravno snimio muzej iznutra, ali to nećemo prikazivati jer to bi trajalo. Da se vidi kako ta kuća izgleda, kakav je prilaz i kako se tu dolazi. Evo, to je ta kuća kad se dolazi sa parkinga. Ovdje ova figura od bronze, to je Arnold, to ga je neki sveo. Tu se dolazi, znači, ovo je već ulica ispred, ovo je asfalt, to nije dvorište. A ovo je oglasna tabla gde piše radno vreme i tako dalje. I ovo zelena vrata, to je ulaz u kuću. Ovo je adresa, sad ću to vidjeti ovde, sad malo ušlo. Radna kuća Arnolda Schwarzeneggera u Talu, to je jedno selo pored Graca u Južnoj Austriji, taj deo Austriji se zove Štajermark, to znači Štajerska, i s druge strane granice je Slovenija i taj deo Slovenije se isto također zove Štajerska, znači to je to. Dakle, evo vidite sad kako je to dotereno za turiste, ovde ima dvorište ograđeno živicom i u tom dvorištu se služe jele i pića, tu je neka vrsta restorana. I tu dolazi puno ljudi, postoji radno vreme i svi žele slikaju gore tih predmeta koji su navodno original, većina njih verovatno i jeste. I ovde je statua Arnolda Schwarzeneggera koju je napravio neki umetnik. Evo, možemo da vidimo da se ovde za jesti i piti i tekovi ceni. To se ulice ne vidi. Da se plaća isključivo u kešu, nema kartica. Da, da. Ovo je mašina verovatno iz nekog filma kome on glumio. Terminator. Treba da predstavlja čoveka mašinu. Evo, to je to dvorište, tu može malo i da se sedne. Sa ulice se ovo ništa ne vidi. Za dnu dvorišta
na imanju Švarcinegeru i nalazi se ova jabuka, čini se da je to jabuka. Po stablu se vidi to drvo jako staro, znači ono je postojalo u vreme dok je on tu živeo kao dete. To je taj zadnji deo dvorišta. A sad ću da okrenem kameru ka kući, tako da vidite kako to sve izgleda još jednom iz druge perspektive. Evo, Mašo, mi je drag mi je. Evo, ovako To je mogu to. dvorište, Arnold Baku. Da, pa sad možda još da izvedemo neki zaključak, zato što smo faktički imali tri teme. Jedna je geopolitička, jedna je u vezi eventualne nestašice hrane, vezano za eventualne vojne aktivnosti po svetu, pa ja, možda to i nas nešto tangira, a sigurno ne možemo biti izolovani na ostrvu od sveta, pogotovo u Evropi ne možemo biti izolovani. I na kraju videlo se da sam nedavno bio na putovanju u Austriji i kojim povodom, tako da eto, ako se bude gledalcima svidelo da gledaju tako priloge te vrste, naročito u vezi proizvodnje hrane, kako čovjek da uredi neku svoju samostalnost, da može da bude nezavistan od okruženja, materijalno, sa hranom, energijom i tako dalje. Možda mogu nekoj od narednih emisija da govorim o tome ko sebi može dozvoliti, pošto još uvijek postoji u Srbiji mesta gde se jeftino mogu kupiti napuštene kuće. Gde su ljudi živeli, je to jako bitno, jer tamo je proverano da je život moguć. Uvijek je izrečio kad čovjek kupi kuću, a tu nikad niko nije živio i on je tek tu kuću napravio, pa onda tek onda brine da u bunaru ima vode, to sve mora prethodno da se proveri. Tako da, to su te stvari, nažalost moramo da brinemo o preživljavanju, pa tek onda kad to rešimo da se bavimo nekom nadgradnjom, nekom duhovnošću i tako dalje. Petre, svaka čast. Ja mislim da je ovo jedan od najkorisnijih intervjua koji sam snimio u posljednje vreme. Ne daj Bože da baš dođe do toga, ali Boga mi, na osnovu svega što sam do sada čuo u ovim intervjuima i neki moj zaključak koji izvodim iz svega toga je da se takve situacije mogu desiti. Verujem da neće doći do rata u Srbiji i generalno na Balkanu, možda Kosovo, možda malo Grčka, Crna Gora malo i tako, ali ipak ako krenu sa tim nuklearnim raketama, onda može doći do tog zračenja, pa eto, u tom pogledu zaista prava stvar je ovaj intervju, jer eto Petar objašnjava kako bi mogli da se zaštitimo. Petre, hvala puno na svemu, na tvom vremenu i na svim ovim korisnim informacijama. Još jednom ću reći publici da ostavljam Petrove kontakte i njegove društvene mreže. Biće to dole u opisu ovog videa, pa eto, možete da ga Mogu da me nađu, zapratite. izvinjavam se, mogu da me nađu na Instagramu Petar Celih Fitness sa dva se na kraju, sve zajedno. Petar Celih Fitness. Eto, Instagram, takođe i Facebook i ostavit ću ja dole sve te linkove, tako da eto, ostavit ću i kontakt telefon i mail adresu, pa ga možete i kontaktirati ako vam zatrebaju personalni programi, saveti za ishranu, za način vežbanja. Još jedno hvala svima koji su Ja ostali sa se nama. izvinjavam, hteo sam još samo da dodam da bi bilo korisno kad bi gledalci, ako bi se uopšte to svidelo, da komentarišu, da ukažu šta ih još sve zanima, pa možda pravimo neke nove priloge. Može, može. Eto, ostavite komentar dole, mi ćemo to pročitati, uvažiti. Tako da, eto, hvala svima još jednom. Hvala Petre, zaista fenomenalan intervju. Svima želim svako dobro i vidimo se u jednoj od sledećih emisija. Hvala tebi, Miloše, kao domaćinu. Uvek si bio dobar domaćin, pa i ovog puta. Hvala, hvala. Svako dobro.